Ćao, čao, dobrodošli u moj novi klip. Oni koji me prate ili me znaju da se driftom bavim već 10 godina i da su me uvek interesovala kola sa zadnjom vučom, pretežno BMW-i, ali prošle godine jedan moj drug me odveo na autocross i ubacio u auto sa prednjom vučom i izašao sam na trku na kojoj sam odmah uzeo drugu poziciju, pa sam se tako zainteresovao za autocross. Došao sam na ideju da sebi napravim auto za autocross, a Astra OPC se pokazala kao brz i izdržljiv auto, tako sam i krenuo da pravim jednu i došao sam možda do jedno 90-95% završenosti tog auta i umeđu vremenu gledao sam klipove neke još iz 90-ih, 2000-ih sa trka u Srbiji gde se vozile kocke M3, E36-ice i to su u stvari trkačka kola koja mene rade, pa sam došao i na ideju da batalim Astru i da počnem da pravim jednog BMW-a za autocross. Verovatno očekujete da sam kupio neku munju, ali sam kupio auto koji je već iskusan i bio na krosu, a vozio ga je debeli. Kao što možete da vidite na slikama, nije ga preterano pazio, ali je nabavna cena bila dobra, tako da imamo budžet da od toga napravimo dobar auto. Do svih tih ludih ideja sam došao na plaži kad sam imao viška interneta i viška slobodnog vremena, a ekipa iz kluba Somborska arena, Peđa i Čaba su prebacili auto kod njih u klub i krenuli su da menjaju limariju, to jest zamenili su vrata, haube, krila sam ja ušafio da bi auto bio što lepši. Sada kada je auto tu u Team RS-u, vreme je se pozabavimo malo i estetikom. Pozvao sam momke iz Sticker Planete koji će ovom autu dati novi izgled i uraditi novi liveri. Imali smo više varijanti, ali ovaj za koji smo se odlučili je po meni najbolji za uslove u kojima će se voziti auto, to jest autocross, gde će se dosta prljati, pa nam je bitno da ima dosta tih svetlijih boja. Pišite dole u komentarima kako vam se sviđaju i ovi drugi liveri i da li smo se odlučili za pravi. Pošto na auto stavljamo gume sa kramponima koje su dosta veće od fabričkih, na ovom autu su bili fabrički rubovi koji su bukvalno čekićem bili iščukani ka spolja da bi dobili prostor. Te rubove sam isekao i hteo sam da stavim plastične, pa sam tražio kupim one univerzalne, ali se setio da sam možda 10 godina vozio drift sa E46, pa sam našao tipske koji idu baš za E46, ostao mi je još jedan par koji ću ugraditi, ali jako je bitno da sam ovde dobio dosta prostora, da blato koje uđe može da izađe, da mi ne blokira točak od toga. Kao što vidite, rubove nisam preterano učvrstio, jer i pre na driftu nam se pokazalo najbolje da pričvrstimo samo na par šrafova, pa čak i ako udarim, pući će ti delovi koje lako popravimo s polijesterom i opet koristimo isti rub. Nisu kupili dovoljno folije, pa moraju da greju fenom da razvuku. Na meni štede, znaš. Uzeo je brat i M3 branik, iako znam da ću ga čuknuti, polomiti ili šta već. Znate, ja sam šminkica i da na stazu mora da dođem sa lepim autom.
Završili smo sa lepljenjem folije, namontirao sam prednji branik, prednje farove, to jest samo plastike koje liče na farove, da bi auto s polja vizualno bio lep. Tu na levom faru sam otvorio jedan usis za dovod hladnog vazduha u motorni prostor, ali pošto smo završili sa estetikom, vreme je da se bacimo na ono što je po meni i najbitnije za uspeh u tom autokrosu, a to je vešanje. Kada kažem vešanje, mislim na trap i amortizere. Pošto sam ovde prethodno pregledao trap i nema nikakvog lufta, ostaje nam još da zamenimo amortizere. Tako sam se odlučio da zamenim sva 4 nova amortizera da bi ležanje bilo idealno. Otkačili smo amortizere u donjem delu, svukli sa glavčine i sad skidamo ove gornje šrafove. I ove šrafove uvek, ali bukvalno uvek, popuštajte i stežite ručno, jer mogu da se desi da se otkinu iz aluminijuma pa da ispadne ceo šraf na gore. Ne pitajte me kako to znam. Malo teže ide skidanje kada su ovi amortizeri sa velikim oprugama. Ja sam navikao na one spuštene, gde to sve ide lagano. Video sam da su ovi amortizeri procureli i da su dosta matori, zato sam i odlučio da ih menjam. Sad svaki put kad se menjaju amortizeri se savjetuje zamena šolja, jer su one isto toliko dotrajale koliko imam ovi amortizeri. Ovde vidimo dosta pukotina na gumenom delu, a vidim da je i ovaj lager unutra zaribao. Amortizer kišobran. Nabili smo ga dole, uopšte ne izlazi, tako da je njegova funkcija bila bukvalno nula. Pored toga, menjamo i ove štos gume i zaštite od prašine, jer nam je to jako bitno za amortizer, da ne pada prašina na stablo, da bi bilo što čistije, da ne bi semering propadao na samom amortizeru. Tako da stavljamo bukvalno sve novo i nadamo se da ćemo dobiti prijanjanje novom autu. Najlepše je kad su svi delovi novi, kad se otpakuju i samo se slažu jedan na drugi. To će sigurno raditi dobro, a ja sam se odlučio za Saks jer je to fabrička ugradnja na ovom autu, a kod nas su dostupni u aftermarketu. A pored toga i na ovim autocross automobilima su se najbolje pokazali, tako da krećemo da pakujemo ove amortizere i vraćamo ih na auto. Ovo su oni šrafovi koje sam malo pre spominjao da ne smete da pretegnete. Vidite kako su ovde na aluminijumu i lako provrte i iščupaju se. Moram samo jednu stvar da vas opomenem. Nije bitan alat s kojim menjate opruge na amortizeru. Najbitnije je da mislite na bezbednost jer su ove opruge jako napete i vrlo lako može doći do iskakanja, samim tim da vas povredi ili nešto možda još gore. Šrafove šolja ćemo samo prihvatiti i malo pritegnuti, a sve te šrafove stežemo tek kada je auto spušten, to je kada je na svojoj težini, jer tada šolja idealno legne i tada je stežemo u najboljem položaju. Malo pre sam spomenuo da Saks amortizeri idu originalno na BMW-a, ali nisam očekivao da ću naći originalni amortizer na autu starom 20 i nešto godina, što je slučaj sa ovim. Originalni amortizer i još uvek nije iscureo. Ovaj šraf je bitno da se prihvati ručno, da ne bi krenuo nakrivo i njega
kao i šolje i sve ostalo, samo prihvatamo i stežemo tek kada auto legne na zemlju. Jer ako ga sada stegnemo, može se desi da ovaj silen blok na samom amortizeru pukne, jer će doći do uvrtanja već na prvom spuštanju auta. Tako da to stežemo tek kada spustimo auto. Završili smo i zamenu amortizera. Ostaje nam, što se tiče trapa, još optika, to jest reglaža trapa, koju ćemo naknadno uraditi na autu. A sad jedva čekam da vam pokažem felne koje sam kupio za ovaj auto. U pitanju su bele Speedline felne, a po ožiljcima i nalepnicama po njima možete vidjeti da su iskusne u trkanju. Kao što sam rekao da su ove felne iskusne u trkanju, vidimo da imaju ove ožiljke od vožnje, a na nalepnici piše VRC Sardinija. Jedino što mi znamo da su bile na Škodi R5. Ostaje nam da ubacimo još trkački volan, kadicu i još par nekih sitnica i auto će biti spreman za stazu. Final touch sređivanja ovog auta će biti personalizovana tablica. Ovaj auto smo napravili brzinski, a ja sam prezadovoljan kako izgleda s ovim novim liverijem, s ovim belim felnama, to jest celokupno ovako kao jedan trkački auto. Pišite u komentarima kako se vama sviđa celokupan projekat, a mi se vidimo za vikend na autocross trci gdje ću voziti klasu 5, to jest klasu do 2000 kubika sa zadnjom vučom i mogu da vam kažem da mi je jako drago jer sam se vratio na domaći teren, to jest zadnji pogon, tako da nadamo se pobedi. A vi mi budite dobri, stisnite taj like i vidimo se u nekom od sljedećih videa.